Srbija je 10. novembra potpisala Sofijsku deklaraciju o zelenoj agendi za Zapadni Balkan. Raspisana su tri konkursa iz oblasti zaštite životne sredine, koje imaju za cilj poboljšanje kvaliteta vazduha na teritoriji Srbije. U Obrenovcu smo 1. decembra započeli izgradnju postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova u termoelektrani Nikola Tesla Blok B, što je investicija oko 200 miliona evra u kvalitet vazduha u Republici Srbije. Nastavili smo, naravno, fokusiran i predan rad na digitalizaciju u svim segmentima. Nastavljen je proces uvođenja digitalnih udžbenika, usvojen je i potpisan kredit sa Evropskom investicionom bankom za ulaganje 60 miliona evra za povezivanje i opremanje naših škola širom Srbije. Otvorili smo najmoderniji državni data centar u Kragujevcu, a danas, zahvaljujući ovako dobroj organizaciji vakcinisanja širom Srbije, svi naši građani više nego ikada ranije shvataju koliko im elektronska uprava olakšava život i koliko smo zaista suštinski napredovali u poslednjih 4 godine. Usvojili smo zakon o digitalnoj imovini, čime smo postali jedna od prvih zemalja u svijetu koja je uredila ovo pitanje, pre većine zemalja članica Evropske unije.